više od pola veka Lepa Lukić krenula jednim od tih putića i stigla do toga da je danas sa pravom nazivaju kraljicom narodne muzike. Lepini putići, kako se simbolično naziva njen završni solistički koncert, bit će 27. septembra, a pre toga kraljica je došla kod nas. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Prvo što sam vas pitala, zašto završni solistički koncert? To je završni zato što više nema vremena da se pravi solistički koncert. Ja ne mislim da prestanem da pevam, ali mislim, zato pozivam fanove, uopšte publiku da dođe, da uživa i da me gleda, pošto ću biti i voditelj i pevač. Aha, šta to znači da ćete biti voditelj? To znači da nećete biti sami na sceni? Biće i gosti? Ne, nego ću ja celo vreme biti na sceni i najavljivati moje goste i tako da je publika već može da me gleda cijelo vreme i tako da, mislim, to je tako bilo i u Kraljevu kad sam imala koncert i to je mnogo dobro. Je spisak gostiju gotov? Otkad je gotov, još u avgustu. Koga sam gost zvala, to je prva liga, znači koji traju ljudi koje volim, koji vole mene i cene, koji mogu da idu rame uz rame sa mnom i ja s njima. Možete da nam otkrite bar jedno ime? Ne, nije interesantno. Nema smisla da pomenem jedno ime, a da ove ostale ne pomenem, onda to nije u redu. Ja hoću da bude iznenađenje, hoću da reklamiraju samo mene, ispada da oni prodaju koncert. E, dobro. Dakle, ono što takođe, gde se želi da napravite simboliku, to je mesto gde nastupate na tom svom završnom solističkom koncertu. Zašto bivši dom sindikata? Bivši dom sindikata, zato što sam tu počela svoju karijeru i ta dvorana me podigla u nebesa. Mislim, ostala jedna uspomena i ta dvorana mi je u duši zato što sam krenula odatle i onda dan danas trajem i srećna sam zbog toga i zato želim da koncert imam u Domu sindikata, MTS dvorana. Da, 27. septembra kažete završi solistički koncert, međutim to ne znači da Lepa Lukić ne nastavlja da peva. Čak ste u jednom intervju nedavno rekli da ste nikad traženi, da se sada dešava... Nikad traženi nisam bila. A kako to objašnjavate? Kako to razumijete? Pa objašnjavam zato što trajem. Ja mislim da narod mene samo nije zbog pesme glasao i bodrio ovolike godine. Mislim, samo što mene slava nije opila i ja garantujem da sam u venama narodu zato što sam ja žena iz naroda i onda to narod prepozna. I nikad nisam se pravila važna, a mogla sam i tekako da se pravim važna, šta se sve napravila. Trajati toliko godina, prva pesma traje 56-57 godina, mislim, to stvarno ne može se pohvaliti niko. Ja cenim svoje kolege i mnogo ima koji traju i možda će i trajati isto. Toliko. Ja sad pričam o mom slučaju. Stvarno, sanjala nisam da ću toliko da trajem. Da, prošli put kada ste bili gošće, govorili ste o tome kako vam je Bog dao glas i kako ne vodite preterano računa o njemu, a on je i dalje postao. Ništa, ja sve pijem i hladno, nikad ne pijem toplu vodu, ajte nemojte hladno, mene ništa ne smeta. Ja moram samo da kažem, ja kad ne bi mogla da odradim koncert, da odspevam u ovim godinima, normalno da to ne bi prihvatila i ne bi to radila. Ali ja sam u Nišu bila 12. Tamo sam isto imala uspešan koncert i pevala sam 22 pesme. Treba to pevati. Ja sam imala 3 gosta, ali oni su pevali po manje pesama. Ono sve sam ja odradila. Tako da mene glas nije napustio i ja nikad sa naporom nisam pevala. Lagano pevam, sad mogu ovde da zapevam koliko ćete pesam. Mene može predati za bole noge da stojim da pevam puno pesama, nego što može grlo. Pa sad lepo kad ste rekli, nema drugi nego da nam zapevate. Pa
Jel u ovom gradu, mnogi pevači se žale, pa ne mogu, eto, nešto me grlo boli, pa ne mogu raditi. Ne, ujutru ne može, a ja sam violinu snimila u 9 sati. Nije imao drugi termin, a morala sam da idem za Australiju, mene to ništa ne smeta. Čaj za dvoje, sećanje budi na prošle dane, na ljubav od ljudi, ostaće samo moje i tvoje, sećanje, sećanje na čaj za dvoje. Na svaka čas, hvala na evo. Nema još ni 9. Nema još ni 9. Samo sreća moja što lagano pevam. Pa verovatno bi, a ne pušim, ne da se čuvam, ja volim sve oko moj imunče da probam. Ne čuvam se uopšte, ali piće, pušenje, to šanse nema da me moj organizam primi to. I tako se i hranim, recimo. Ja samo volim kašikom da jedem. Suho meso, to ne postoji meni u kući. Ne to da se čuvam, nego ja to ne volim. Mene ostalo iz sela tamo je proja i ono domaće. Da se skuva, pitaju me šta ti jedeš i se čuvaš. Ne, samo jedem kašikom. Sami kuvate? Sama kuvam za sebe. Da, da. E pa divno, hvala vam onda, dakle, 27. u Domu sindikata. Kažete, dajte da kažem u Domu sindikata zbog onih mojih starih obožavalaca koji su nekada bili to. Ubiljena starija publika ne može da tamo na YouTube, Instagram, na portalu da traži karte i to sve. Zato ja kažem, MTS dvorana, ali bivši Dom sindikata meni je u srcu. I jedva čekam da dođe 27. Dođite na koncert, nećete se pokajati. Nema šanse da čekate posle da me gledate. Biće tu nastupa neke, ali kratke. Ali solistički je solistički. Da, to je svakako velika stvar. Jel se pripremate da kažete nema nikakve pripreme, ali ipak jel imate neku malo veću tremu, veću odgovornost kada je... Ne, mora da postoji pozitivna trema. Evo sad, mislim, ja nemam trema, ipak je ovo za tremu, da kreneš tako da pevaš bez muzike i to sve, ali ja to ne osjećam. Pravo da vam kažem, godine imam, ali ja i ne osjećam kako bi trebalo da osjećam kroz druge ljude. Puno sam energije, lana, ne znam šta me drži uopšte, ne znam od čega sam. Sad kad završim ovo... Imate neki tajni sastojak, ali to nećete da otkrijete. Pre neki dan sam također vidjela jedan vaš intervju, kažete, ja sam se samo negovala u životu. Samo negovala, ništa drugo, pod nož nikad ne bi otišao pa da mi guša visi do pupka. E pa hvala. Imam i Bijelo brdo, idem u Hrvatsku 22. Idete u Osijek, pošto vas gledaju u regionu. Kod Osijeka, 16 km i tako da se radujem i tomu što idem posle duže vremena. Onda sam pre 6 godina pevala u Vrhovinama, bila je proslava neka i oni su mi ljudi sad zvali na osnovu toga što pevam u Bijelom brdu. Da li hoću ponovo da dođem, pričala su o mom nastupu i to tako čovjek koji je organizovao, ponovo me zove. Ja sam rekla da idem u Kanadu sad. Mesec dana, 4 vikenda tamo pevam. Oktobar, kažem, ne mogu, oni su rekli da će da napravi koncert, sad ne to veselje, koncert u novembar do nove godine, tako su tražili da dođem. I prate li vas vaši fanovi? Vi imate najstariji fan klub, dakle klub obožavalaca Lepe Lukić. Pa imala sam dosta klubova, mislim sad to nešto nije kao moderno klubovi, ali moji koji su imali moj klub od pre 40 godina dolaze sad na koncert. E, to je odanost. Nikad me nisu napustili. Da, to je odanost. Hvala mnogo. Lepo što ste ovoga jutra i bili gošća i pevali. Zaista ste nam ulepšali jutro. Hvala vama što ste ovoga jutra bili sa nama. Evo imali smo dakle kraljicu narodne muzike, sada kraljicu nekog popa i možda čak i džeza Bisera Veletanlić. Danas slavi rođendan i zato završavamo uz ovo također. Izvolite. Ja sam tako volim televiziju, ovoj televiziji, što je ova tako bogato stavila ovaj moj BIM. Lepo sam izreklamirali moj koncert. Hvala vam. Samo zovite, uvijek ću doći. Hvala lepo mnogo. Zaslužili ste.